MUP je najavio da će u sklopu akcije pojačane kontrole saobraćaja sutra 21. juna širom Evrope biti realizovana i akcija Alcohol and Drugs Marathon, koja je usmerena na otkrivanje prekršaja vožnje pod dejstvom alkohola, odnosno psihoaktivnih supstanci. Akcija je međunarodna, sprovodi se u 31. zemlji Evrope koje su članice organizacije Rotpol, mreže saobraćajne policije. Za prvih 5 meseci ove godine na području policijske uprave Kraljevo ukupno 87 vozača je isključeno iz saobraćaja zbog vožnje pod dejstvom psihoaktivnih supstanci, dok je 132 vozača isključeno iz saobraćaja i zadržano u službenim prostorijama do otrežnjenja zbog vožnje pod dejstvom alkohola u vrednosti veće od 1,2 promila alkohola u organizmu. MUP je apelovao na građane s obzirom da predstoji održavanje velikog broja muzičkih festivala na kojima se očekuje prisustvo više desetina hiljada posetilaca, da ne upravljaju vozilom ukoliko su konzumirali alkohol ili psihoaktivne supstance i da odgovornim ponašanjem doprinesu očuvanju bezbednosti saobraćaja na putevima.